Bitte rufen Sie mir Herr Schmidt vorher. Jawohl, Herr Hauptmann. Bitte, Herr Hauptmann. Herr Mirko, ist Cousin ein größer Ort? Es sind nur ein paar hundert Leute. Sie arbeiten im Bergwerk. Merkwürdig. Hier auf unserer Landkarte hat er eine besondere Bezeichnung. Das könnte wegen dem Aufstand in Cousino sein. Vor ungefähr 20 Jahren haben sie einen großen Streik organisiert. Interessant. Die Bevölkerung ist rebellisch und gut organisiert. Damals, im Jahre 1920, musste man sie mit Kanonen zur Ruhe bringen. Ganz Europa hat darüber berichtet. Das sind doch ganz prächtige Kerle. Wir werden ihnen größere Aufmerksamkeit widmen müssen. Was waren Sie vor dem Krieg, Herr Mirko? Gemeindebeamter. Vertreter der Macht. Lassen Sie das Dorf beleuchten. Jawohl, Herr Hauptmann. Sind Sie ein organisierter Usterschar? Ja. Ein ganz merkwürdiges Land. Tuzle pozvao me danas na razgovor. Traži da osnujem ustaški tabor u Husinu. I šta misliš? Kako šta mislim? Pa da neću pristati da uđem u ustaše. Ako nećeš ti, natjerat će nekog drugog da uđe. Boga mi, od naših niko neće. Teško njima da dovedu nekog čovjeka sa strane, pa ćete onda još gore proći. Neka dovedu, da vidim. Kad te je zvao? Danas u podne. Reći ćeš mu da pristaješ. Da se upišem u ustaše? Jest. Ustaše. Je li to naređenje? Naređenje. Spremni. Spremni. Vi ste taj otresiti momak. Zvao sam vas, mladiću, da vam povjerim osnivanje tabora u Husinu. Bićete naš tabornik. Možda vam to ne odgovara? Hm? Ne znam da li sam dovoljno sposoban za tako važnu dužnost. Sjednite.
vi ste Hrvat. Zar to nije dosta da branite interese nezavisne države Hrvatske? Koliko smo informisani, vi niste kukavica i bit ćete dobar ustaša. Jedino ako vas nisu oni buntovnici u rudniku obradili. Dođite. Nećete se naviknuti. Oružje i opremu dobit ćete odmah. Dobro. Srpska sela držite na oku, a posebno one vaše buntovnike u rudniku. Ako primijetite i najmanji otpor, hapsite i odmah šaljite na vrhu. Čestitam na novoj dužnosti, taborniče. Velika hvala, gospodine Logorniče. Nastojat ću da opravdam vaše povjerenje. Gospodin Logornik zna da cijeni dobre ustaže. Što ti mene ne primiš, ustaše? Zato što neću i nemoj više da me pitaš. Znaju mene u Lipnici kao odanog čovjeka, upitajte tamo. Nemam ja šta koga da pitam, znam ja više o tebi nego što ti misliš. Ama šta ti znaš o meni? Znam da si kokošar, propalica i pijanica, takve mi ne primamo ustaški tabor. Ko ste vi da mene ne primate? Ja se žalite u Tuzlu. Pazi majku mu. Još ćemo te uhapsiti i u Tuzlu spravesti. Nisi ni poglavnika pozdravio kad sušu u sobu. Ti ćeš nekog tužiti, izrode Božiji. Pozdravi poglavnika. Spremni. Još jedan put. Spremni. Ne valja, skupi noge. Spremni. A sad napolje prostačino jedna. I kad se budeš naučio red, onda dođi da te primim. Ajde, što čekaš? Što ga ne primi? On bi bio bolji tabornik. Šta je, Franjice? Eno ustaša. Gone Srbe. Da ih odrobimo. Stani budalo sa citi ustaša. Koliko ih ima? Jedno četvero ustaša i 20 Srba. Spremni. Spremni. Stoj. Kuda ih vodiš? Iz ostavnice u Tuzlanski zatvor. Slušaj, Roniče, jutro si je naređeno da ih gledaš meni. Tuzlanski zatvor je prepun. Šta se misliš? A nije rečeno da ih opremim u Tuzlu. Hoćeš li da zovem Logornika? Reci. To nama nije javljeno izravno. Ako sumnjaš u riječ ustaškog tabornika, nećeš dugo nositi tu uniformu. Dobro, uzmi, nisu mi rođaci. Ajdemo. Dogovoreno je. Spremni. Spremni. Ljudi, vi ste da znate pobijen od husinski ustaša. A sad bježite. I sakrijte se neko vrijeme da vas opet ne uvate. Hvala. Hvala vam, ljudi, ovo vam nikad nećemo zaboraviti. Ajde, bolje ti to zaboravi. Ajde. Hvala, ajde. Sine, ajde. Ajde, vatajte šume da neko ne naiđe. Ajde. Ajde, staj. Dokle ti nas misliš držati ovim uniformama? Okreću drugovi iz rudnika glave od nas. Ja više neću nositi nipokakvu cijenu. Čekaj, još samo jedan posao da obavimo. Idemo.
momci. Stavi to tu. Imaš li sve za paljanje? Lepo si se, stari. Ako se ne slažeš, mi ćemo to obaviti i bez tebe. Ali znaj, nećeš izaći odavle prije nas. Možda je metan u jami. Kakav metan? Već bi se oni vratili. Idemo. Koliko ima vremena da izađemo? 5 minuta. Hvala Bogu, imam progovor. Hajde, pali se. Čuješ? Vidite ko je. Izbio požar na 4. spratu. Da ja to. Baci pištolj! Diži ruke! Ajde, stari, pali. Je li gotovo? Jeste. Vi spremate diverziju. Idite! Idemo brže na pomoćni izlaz. Vjera, stari, ovo ti Pavelić neće zaboraviti. Hoćeš li sad s nama? Hajde da si imamo s kim napričati. Ako nećeš, hvala ti za ovo. Zdravo. Ej, čekaj. Čekajte malo. Ima. Biće ih oko 20. Pustite ih neka dođu bliže pa ih onda opkolite. Ajde, momci, ajde. Čudne neke ustaše, ni metka nisu opalili. Ovo još nisam vidio. Naši se ljube s ustašama.
to su Husinjeni. Sad ćeš, komandante, vidjeti sinove iz Husinske bune. Ako ovi ne dođu Hitler u glave, neće niko. Je li to vaš? Naš je džavo ga odnio. Cijelim putem tjeramo ga kući. Vidi ga kolišnije, a on zapre oči u vojsku. Ama šta ćeš ti, Balo, u partizanima ne možeš ni pušku da nosiš. A ti možeš, svega ti godine i pol stariji od mene. Pa šta, idi od kući. Neće od tvoje majci da odgovaram ako te metak dohvati. Neću. Ma šta nećeš? Neću, ajde. Neću. Pusti ga, treba će nam i kurir. Zdravo, druže Alija. Zdravo. Jeste li svi? Da nije koji zaglavio u rudniku. Šta je? Jedan je zaglavio, druže komesare, ali po ličnim pitanjima. Neša će sigurno stići u ponoć. Ne pušta ga više komanda. Treba će njega malo pritegnuti. Hajde, momci, idemo. Odmorite se malo. Bojanoviću, dođi da se dogovorimo. Jer bez sluga živjeti ne more. Jedini su njegovi drugovi, zemni jarvom njegovi volovi. Oj, žandaru, ne silazi vamo, u Husinu mi te ne primamo. Zdravo, drugovi borci. Zdravo, zdravo, zdravo. Meša. Gdje si do sada? A zahitila se na vojnika, a? Ti staj, Meša. Ja sam. Jel dobro sviraš? Pa, pomalo. Dobro. Ne ima pjesme koju on ne zna. A znaš li ovu? Daj da još jednom čujem. Ludo, kakav mu je zakon sjena? Neće mu ništa.
Ne može metak Rusije. Kako to? S ovim barata. Daj ga vam. Šta će to tebi? Daj makar pušku. Neša, držalo. Kad to prije nauči? Prebacuj se preko. Hajdemo, drugovi. Pripremi sve za dizanje stanice u zrak. Bujo, ti pazi na prilaze. Dobro. Idemo. Evo ti stari municije, pali. Ljudi, šećera koliko hoćeš. Nosite umrak, pa ćemo razvijeti kuću. Stavijana. Jel gotovo? Jest, bješte. A ti? Bješ tam, aj sam. Povuci ljude, što dalje? Ajde ljudi, sklanjajte se. Požuri. Gujo, ko je on ostao kod vagona? Ne znam, bit će naši. Vidi, vidi. Bježite od vagona, zapalit ćemo municiju. Ubit će vas detonacija. Bježite! Hajde, brže! Bježi! Prava revolucija, kad može običan narod da diže državne stanice u zrak. Drugovi Njemci dolaze, brzo preko mosta, ajde! Prolazi tamo, ajde, ne čekaj! Šta čekaš, brzo? Prolazi, ajde, ajde! Ajde, brže, tu si tamo s mosta. Hop,
Dragi moj Arkadij, čudan vakat nešto. Komšija na komši udara. Ovako okijameta još nije bilo. No, tak, tak. Ja to znam. Tak to bilo kod nas u Rusiji. Eto, revolucija čazim, kad civili bilo. Ajde na zdrav, Arkadij. Hoćeš ti, dijete? Hvala, ne pijem. Ja? Nit. Jawohl. Führen Sie ihn ins Lager. Peter, der wurde schon im Lager. Jawohl, Herr Kapitän. Schade um die Nahrung, die wir Ihnen geben. Šta kaže? Kaže da ti se sere na državu koju ni voz ne može s mirom da prođe. Nije on to rekao. Upitaj ga. Kolijanu u vozu da je štabu toliko stalo da ga zustavi. Sigurno je neki njemački general. Ma neće biti general. On biš aviona. To mu još jedino sigurno od partizana. Aj. Čazi veli Arkadije, izginut ćemo. Ja proučim dolu, rođem, a vi na vrata. Izlazi van! Pobježi vam ustaški agent. Šta? Gujo, drži ga! Stoj! Stani i ti među civile. Pušo, pazi drugu stranu! Ajde. Ajde, izlazi. Ne dirajte to. Pa šta će to, mama? To vaše drugarice i onako ne znaju nositi. Nauči će ženo, ne vodi brige. Vidit ćemo šta ćete kad padne snijeg, neće ni vaše dovijeka. Reče! Prolaz! Prolaz! Gdje je ključ od lisice? Pazi, ima pištolj.
svadba. Nadice, djete moje drago, djete Ostavi. Moje drago. Hajde tamo među civile. Molite mi, djete. Hajde, sad ti kažem. Ne dirajte je. Ako ćeš ostati s njim, ostani. Ovi svi idu sa nama. Ako nećeš, možeš tamo među civili. Njih puštamo kući. Dijete moje drago, naravno. Pokret! Hajdemo drugovi. Dajte Njemcima nek nose municiju. Vodite ih gore. Prođe i ovo šućurala. Na to su obični banditi. Prikovano je. Zazida ga majkom u Švapsku. Partizanski odred. Husinska četa. Je li kralj vaš komadant? Kakav kralj? Da ne zna ni puška kako izgleda. U nas je Tito vrhovni komadant. Znaš li Titov Titu lično? Znam. Kako da ne znam? Gdje si ga vidio? Ne upliće se u razgovor, dijete. Zdravo, Crni. Zdravo, jesi li živ? Živ. Ovo nam je najveći plijen koji smo do sada zarobili. Drugi iz oblasnog štaba. Da me ovi tvoji ne oslobodiš od Eapod preki sud. Znali smo da te jutro svode u Tuzlu, pa im priredi smo svečan doček. Znači, to je bio taj važan zadatak, druže komisare. Ako ćeš važnije nego izmariti dobrog druga. Hajdemo u štab. Hajdemo. Ne plašajko ako poginemo. Još ću ovaj te biti komadant, a? Ja ću ti ponijeti. Pa jel, ti kažeš krenula na vezu u Maglaj, pa u Partizani. A znaš ti da se vođe može glava izgubiti? Može i u gradu, ako ustašama nisi po čeljhu. Hajde, drugi, brže. Ovaj vaš komandir neki namčor, kako se zove? Peo Marković. Još ćeš i zarobljenicima nositi kofere. Nisam ja zarobljenik. Šta me tako gledaš? Znaju i ustaše poslati svoje špijune. Ima i drugih četa. Nisi ti jedini partizan u Bosni. Stani, curo. Nisam ja za tebe cura, već drugarica. Čekaj, kud si zapela? Šta hoćeš? Jesi li rekao da sam špijun? Nisam rekao. Je li rekao? Majd, bolam, pa nije to on mislio za ozbilje. Oštra li je, bit će od nje partizanka. Od nje? Kul te samo poslao u odred. Hoćeš li da znaš? Bolje se ti vrati kući. Nemam ja gdje da se vratim. Ustaše su mi sve pobili. Još ga nema. Nema. Nema Meše cijelu noć. Gdje? Otišao u izviđanje. Ako si ovo dvoje zaljubi, možemo raspustiti čet. Nemoj nikome reći, ali Meša odlazi gradom u Husino kod djevojke. Prevali za noći po 20 km samo da je vidi. Što more bona ljubav da izludi, niko ne more. Eno, stigo je.
vrijeme za ljubav. Ako saznaju u štabu, otićeš pred sud. U redu, Pejo. A i ti ga prečera. Za ovo se ide na streljanje. Dok stignemo do bolnice preko planine, bit će kasno za teške ranjenike. A dole i kroz sela ne možemo pronijeti. Tamo sustaš. Sam ne znam šta da radim. Pronijeće ih Nijemci. Da vidiš kako je te godine tuklo topovima na Husinu, a žandari drže bajonete. Tek jedan naš pripuca i žandar pade, a od ozgo privlače topove. Ima svaki majke mi ko kuća, ovolika mu cijev. Hajde ne pričaj o tome, još nisi ni bio rođen kad je bila buna. Pejo! Šta je? Dođi vam! Šta je? Hajde u Bucevo brzo, imaš specijalni zadatak. Gdje će opet? Šta ja znam? Prije bih saznao od Njemaca nego od njih, kad je konspiracija. Jesi li vidio Pušu? Skoro je Pejo ne primi učetu, a ona se sad prepada za njeg. Ko će tu žensku dušu volan razumjeti? Znali su Njemci izgleda u planini teški gubitak. Šta će da te pripitaju? Los! Sigurno nas je više oficira. Usput, bando, usput! Yeah.
Da se najedem ko čovjek poslije rata. Nosa onu lampu kroz rata, niđe nema baterije. Piče u Tuzli kad je zauzmemo. To mi je otac poklonio kad sam prvi put unišao u rudnik. Ne bih ja nju moj guje ostavio da me 300 Njemaca goni. A bi li njoj poklonio? Ja nešto sanjam noćas. Ko završio se rat i partizanska vojska ulazi u gradove. Na bijelom konju ja šipeje komandant bataljona. Čini mi se da je bilo proljeće. Ko je volan proljeće? E to mi promač. Kako ti to promač? Tako. A mada se mene pita, ja bi, brate, u dva juriša zauzeo čitavu okupiranu teritoriju. Nagla si ti, pekmeze, ne može se to preko noći kako ti misliš. Šta skrivaš to? Stare kinokarte. Koji si zadnji film gleda? Ne sjećam se. Znam da je bila neka borba. A ona je glavni isti kod ti. Ma hajde bješi. Jest majke. Ma hajde. Ma hajde ne budale puš. Drugi stoju naci na film. A što, naš bujo kad zapuca, drveće padne ostra. Ma oni su visoči nego ja. Jednim rafalom mogu cijelu četu da smate. U nas je malo metaka i borci ne jedu svaki dan ko oni. Bitku bije već godinu i po dana mlada četa husinskih partizana. Silni Bože, nek ti raste brada, al će sada banda da nastrada. Čutljiv rudar svoju minu pali, lijevom rukom cigar pripaljuje, desnom tuče fašiste dušmane. Aj. Odan junak radnome narodu, sličan slavnom kraljeviću Marku. Aj. Još je jedan u nas junak bio, mlad komandir po imenu Ivo. On nam, braćo, umro nije, ime mu se s pjesmom vije. Aj. Husino je selo od Hrvata, ej ustaše, jadna Livan majka, ako dirneš Srbina nam brata. Aj. Slogu drže u odredu junaci, Srbin, Hrvati, ostali Bosanci. Ajde, dižite se. Diži se, Bujo. Meša, Pušo. Uzimajte oružje za nama. Koji je pravac, druže komisar? Ne zapitkuj mnogo, nego se pakuj. Kuda idete? A šta ja znam? Jel, a kad se vraćate? Za nedelju dana. Ako bude sreće, mobilisat ćemo bataljon novih boraca iz Tuzle. Druže komesaru, a šta je sa mnom? Ti ostaješ u odredu. Treba će im dobar mitraljezac. Uvijek meni izmaknu najbolje akcije. Kad nisi pokretna jedinica. A šta sam? Ti iz pozadinski topđa. Druže komesare, mogu li ja s vama? Ne možeš, Franjice. Spašćeš s nogu. Ma mogu ja bolje od njih sviju. Da ga povedemo? Možda nam zatreba miner da dignemo neki voz u zrak. Bi li ti znao izvršiti diverziju? Kako da ne bi? Kreći, ratniče. Zdravo, zdravo. Ajde, zdravlje. Srećno, drugovi. Zdravo, Miloš. Zdravo. Zdravo. Čuvaj glavu, Pušo. Ne plaći, Topđio. Donijeću ti bureka i susina. Šta se tako zamislio? Ne znam šta mi je, draginja. Nešto mi sad prođe kroz noge kao neki strah, kao neka smrtna groznica. Načas mi se učini, možda ih više nikad nećemo vidjeti. Ne proriči jezik pregrizo. Ajmo, pokret. Kuda? Moramo do jutra da stignemo ispod konjuha. Ti sjedi na konja, slaba si. Kako to? A rekao si joj kad je došla da za žene važe isti zakoni koji za ostale borce. Hoćeš li je ti nositi ako padne na putu?
drage volje. Zaustavi kolonu. Sa pobiše sve živo, izgori selo. Crna legija, žive ljude baca u jamu. Koliko ih ima? Ima ih više od stotinu, sve sam god crni koljači. Uzmite svaki početu, idite u selo. U redu, dobro. Ne otvarajte paljbu dok ih ne opkolim. U redu, ajde vam. Svetić vas hvali da ste vrlo energični. Ja, nemamo što da biramo. Ili mi, ili oni. Je li gotovo? Gotovo je, sad ćemo. Prekini! Ti! Tamo! Ti! Tamo! Ajde brže! Zemlju, kažem ti. Ne, daj ga! Marš, paru! Hoćeš ti? Uzmi lopatu. Bataj zemlju.
Naravno, ne pušta. Čuvaj se, Dragan. Boraca. Šta će ti to? Pokušat ću nešto na svoju ruku. Ha, baš na svoju ruku? Da. Hajde, odaberi ih sam. Ovdje nam jedino može pomoći neka ratna varka.
Znaš li ti da barataš oko topova? Znam. I oko njemački? Što ne bi znao, top je top. Ako išta pokušaju, ostat će bez glave. Im Bosnien schifft man herrlich. Dieses Vogel benötigt keine Schlafwillen. Meinen Sie, dass uns jetzt die Titusburschen beobachten? Nein, zweifle ich, Herr General. Die ganze Gegend ist gut gereinigt. Die Deratisierung wurde ganz genau durchgeführt. Der ermordete Thronfolger Franz Ferdinand wäre glücklich, wenn er sehen würde, wie wir ein Gericht haben. Die Österreicher sind blöd. Sie verstehen es nicht, die Macht zu halten. Auch unser Führer ist angeblich ein Österreicher. Danas Pejo zaslužio orden. Udrite mitraljezom po logoru. Pejo! Jeske vrisaju prema nama! Jesu! Eno i dolaze sa cesti! Stanko, ti gruvaj dalje. Thank you.
Bujo natrag, majke. Ostavi se toga. Što ne dovedeš u četu? Ovako će se glaviti. Ma, strašljiva je. Nije za borca. Prhne tica, ona se uplaši. Slušaj, ako me pustiš, to nije pite. Majka, ja mu pravi zeljanicu kako još nisi jeo. Ako on sazna, derat će kožu i meni i tebi. Ma kažem te lijepo kod ruku. Što ne dovedeš u četu? Ovako će se glaviti na ratnom sudu. Misliš da bi me zbilja dali na ratni sud? Hoće Boga mi. I on ima ženu pa se nije makao godinu dana i ćete da je vidi. A ako bi nju doveo, bi li me onda pustio? Ne smijem, probudit će se on. Ma neće. Njega ne bi sad probudila ni divizija prince Eugen. Zamraka da si nazad. E, drug si kujo. Otišao u selo da potraži hrane. Otišao u Husino. Zašto si ga pustio? Tebe ne dovede, ustrelio bi me komesar. Je to pucalo dosta? Privuknut ćeš se ti na to. Kuja, sakri se ti tamo. Sad ću ja to da sredim.
Your bandit is here. Such nach oben. Der Bandit war nicht allein. Jawohl. Halt! Halt! Dort ist sie. Los! Herr Hauptmann, wir haben einen großen Künstler getötet. Schade. Thank you.
prvi izgubio.